Preselaro, dobar dan. Dobar dan. Da na neki način izvadimo jučerašnji nesporazum. Stigla informacija negde oko 3:30, 4. Međutim, mi smo informaciju iz redakcije dobili nešto kasnije. Kada smo došli, nije bilo radova, čekali su novu količinu mazuta, pa smo u večernjim satima, bilo je baš ekskluzivno, snimali i boga mi smrzli se i mi i radnici, jer je rađeno, tad je već bilo minus dva. Evo nas ovde, sada se vidi danje i hvala vam što ste došli da kažemo u stvari šta je sinoć rađeno. Pa tako je, juče i mi sami nismo znali do tih popodnevnih sati da li će asfaltiranje biti, s obzirom da je sve bilo spremno. Asfalt je trebalo da stigne iz baze na Belom polju, tako da su izvođači takođe čekali to, pa smo eto, tek negde oko 15 časova i mi definitivno bili sigurni, pa smo onda i uputili poziv medijima. Uglavnom, kao što sada vidimo, ovaj posao je završen, dakle, reč je o uređenju ovog kraka u ulici Dragana Milenkovića. On jeste uvučen malo od ovih glavnih saobraćajnica, ali ipak je, da kažem, u nekom širem centru grada i zaista je bila šteta da evo, ovi građani ovde nemaju asfalt, inače je kompletno ovaj deo grada infrastrukturno opremljen, tako da je eto sada stigao i asfalt i ja mislim da građani mogu biti zadovoljni i kvalitetom radova i samom činjenicom, dakle da je ovaj posao završen. Što se tiče samog posla, mi smo pre neki dan i u Poljskoj Žanji najavili da se radi dakle, na još dve lokacije, da je naša želja kao jednog preduzeća koje na neki način kontroliše, nadzire i upravlja investicijama u gradu i želje same gradske uprave da što više poslova završimo u ovoj kalendarskoj godini, da se dakle što manje ostavi za sledeću godinu, pa smo tako eto juče ovaj doneli odluku i na kraju krajeva završio je posao. Temperatura jeste bila negde oko nule u toku izvođenja radova, ali ja sam dobio uveravanje i od našeg nadzornog organa i od izvođača da to neće uticati na kvalitet radova, pa eto vidimo da po meni je dakle ovo zaista kvalitetno urađeno. Inače, radilo se ukupno dužina ulice koja je asfaltirana negde 250 metara, 1000 kvadrata. Ima nekoliko krakova. Da, nekoliko krakova, 1000 kvadrata. Onda je usko i boga mi sinoć bio sam tu u otežanim uslovima su radili. Pa jednostavno takvi su uslovi na terenu, ali mislim da su izvođači na to bili spremni, dakle prilagodili su i mehanizaciju i sve što je bilo potrebno. Dakle, 1000 kvadrata je pod asfaltom, ono što sam počeo da pričam. Tri nova slivnika su postavljena, dve šahte, na nekim mestima ivičnici su zamenjeni, tako da mislim da je to ovaj kompletna slika sada u ovom delu grada malo bolja. Ono što je ostalo, to su ti... Samo još da kažemo kako veš, koja je dužina i koliko para i koja je radio. 250 metara, izvođači su AD Drumovi, pirotska firma, vrednost radova je nekih 3,5 miliona dinara. To je, dakle, što se tiče ovih radova. Ovo je vaša čestitka za novu godinu ovim ljudima ovde. Hoće li još neka čestitka do kraja, s obzirom da su vremenski uslovi ovakvi kakvi jesu? Pa da, ono što je, kažem, započeto, a nije završeno, to su lokacije u selu Krupac. Tamo nije realno da bude asfalt ove godine, mislim da već, dakle, duboko smo ušli maltene u zimu i u te vremenske uslove, tamo su zemljani radovi. Već se gasi i peć. Tako, ja očekujem da i takva su obećanja da zemljani radovi budu gotovi do kraja godine, a da se onda samo asfalterski prebace za prve prolećne dane, dakle za prve investicije kada krene u novi sezonu. To je poslednji posao. Tako je. Mi ćemo ovih dana razgovarati o ovoj godini sa vama, tako da će biti još više reči. Hvala vam lepo što ste došli da zajednički popravimo grešku. Naravno. Hvala puno.